Košarkašice palanačkog sistema porazom su okončale prvi deo sezone u drugoj ligi Srbije. U poslednjoj ovogodišnjoj utakmici u 13. kolu u hali osnovne škole Vuk Karadžić bez prisustva publike, Palančanke su poražene od ekipe Sloga iz Požege rezultatom 52:44. Bio je to deveti ovosezonski poraz sistema uz dve pobede. U nekompletnom sastavu palanačkog drugoligaša više od polovine koševa je postigla Marija Drakulić, 23 poena uz 11 skokova. Anastasija Torlaković je ubacila 5 poena uz 2 skoka, dok su po 3 poena postigle Anđela Spahić, Teodora Branković, Vanja Marinković i Sofija Vasiljević. Po 2 poena dale su Sunčica Jovanović i Teodora Živković. Pa zaslužena pobeda ekipe iz Požege. Mi smo danas bili oslabljeni, Kristina je pre par dana dobila koronu, naš najbolji igrač je napustio klub, otišao u Priboj iz Lima, Spakić je danas napravio petu lično još u trećoj četvrtini, tako da sa ovim mladim devojkama nismo uspeli da izađemo na kraj, mada i ekipa iz Požege nije igrala sa svojim najboljim sastavom, odnosno falila njihov najbolji igrač, možda i najbolji igrač lige, Nataša Filipović. Međutim, mi smo danas imali veoma slab šut, da tako kažem, skandalozan šut za 2 i 3 poena, a naročito zicere, tako da košarka se igra za koševe i normalno je kad ne postignete koš iz pozicije, odakle devojčice sa 8 i 9 godina postignu koš, dakle, zaslužena pobeda. Ja samo mogu da kažem što se tiče procenata i šuta i time će se reći i sve. Šut za 3 poena naš je iz 15 pokušaja. Samo 3 puta smo uspeli. Što se tiče 2 poena, mi smo šutili 45 puta i samo smo ubacili 12 puta. Dakle, iz mogućih 90 poena mi smo ubacili 24 poena. Ukupan šut za 2 i 3 poena je bio 60:15, to je neki 25%, da tako kažem, što je skandalozno. Međutim, ovo je poslednje kolo, odnosno igralo se drugo kolo iz drugog dela. Idemo dalje, šta da radimo, prvenstvo se nastavlja dalje već 15. januara. Mi imamo dve zaostale utakmice iz prvog dela. Možda je devojke stigao i umor, jer za 15 dana ovo je već peta utakmica, ali kaže, pokušat ćemo, idemo dalje, pa i ako ne uspemo, šta da radimo? Se malo okrenemo, pošto je kraj godine, koji su ono trenuci koji su možda obeležili, jel tako, kroz prethodnu godinu, i šta vi možete o tome da kažete, i na kraju, jel tako, da se osvrnemo i da možda i bude i bolja sledeća naravno godina i da čestitamo je tu novu godinu. Pa ova godina svakako pamtit ćemo je jubilarna, da tako kažem, 20 godina kluba. Međutim, mi to zbog ove korone nismo proslavili kako treba. Nadamo se da ćemo možda iduće godine. Ova godina i 50 godina ženske košarke u gradu. Kažem, opet to nismo proslavili. Proslavit ćemo na neki drugi način, na neki blaži način, gde ćemo se sastati neki uži krug, podeliti neke majice za uspomenu i, kažem, po tome ćemo pamtiti ovu godinu, a najviše ćemo je pamtiti po koroni, odnosno ovom prvenstvu koje za mene baš i nije bilo regularno. Na kraju možda čestitamo tu novu godinu i predstavljaju se pažnje. Pa da, hvala vam svakako televizija Senica što nas prati na svakoj utakmici. Ovom prilikom želim da čestitam sve novogodišnje i božićne praznike vašim gledaocima. Nastavak prvenstva druge lige Srbije zakazan je za polovinu januara meseca, kada košarkašice sistema igraju protiv ekipe Ljubovije.